tata! Mă supiți cu matrinu! Tata! Ne iau la visă pe tles, Dana! Pă kako ćemo za Božić? Ništa nema ni Božić! Jebo ti trku, ti jebo trku. Ej, men, slepani! Ej! Pa neće pričaš sa mnom za Božić. Vidi, neće didu kola. Šta je? Pa kad ti mi kličo mi kličnem ti materi u pizdu da ti kličnem. Kakio u... Bogino sam Bože, pojem ti anđeli krila i perje! Padni, padni, saranim te, da te saranim, da si auto. O, crknuta veverica se smeje. Pa kako se ona smeje? Moće mi moje, ovaj nije normalno. Aj, ja ne mogu te ni imitiram. Nema veze, namestio ti. Dođe vam, dođe vam. Neću da dođem.